Poj svima, ja sam Remo i današnjem klipu radimo reakciju od Bakito Prasit novu pesmu Teretana. Pa vidimo kakva je ova pesma, vidim spot, vidim da potamno da je spot dobar. Vidim neke dobre ribe, nešto bako, a? Pa hajde da vidim to da poslušamo. Zato što se pumpam, smara me mama. Kaže, sine, što toliko jedeš? Od tih steroida nećeš moći da jedeš. Čekaj, ovo čoda bre, uspodre. Čoda bre, ej. Ja je ignorišem, stavljam patike u ranac. Za ručak danas, a sam belo i prebranac. Popaj Goku, nik mi rava nije. Šprice u torbi za teretanu krije. Patike pakujem, mnogo smrde, brate. Ljudi sločionici zbog mene će da pate. Oblačim brzo, majcu na pretele. Dezodora si sam stavio, oko mene mu velete. Kad podignem ruku, pripadne mi muka. Vidim neku guzatu, kako radi čučen. Prilazim joj pita, ma mala treba savjet. Ona sestila se riba, pala je na parket. Pravim se lud, kao da ništa bilo nije. Rastežem grudi, a na njima strije. Ležem na bench, dižem odma stotku. Posle prve serije za insta bacio sam fotku. 30 lajkova, zadovoljan nisam. Odlazim po torbu i u ruku se špricam. Vraćam se još jači, vraćam se još luđi. Osjećam kako biceps postaje tvrđi. Uviti ti mušiće što ima to, ima baka. Ega baka be, nema zebancija s njega. Ove ribe, brate, dobre jebote, ej. Vidio, gledaj, hvala, evo, mnogo dobro, gledaj, na guzičinu, uff. Nastavljam da dižem, ne mogu da stanem, ne mogu da se zasitim od ove zdrave hrane, neka riba trice blizu. Uuuu, vidi ovo, jebote, bako, a nema zjebancija. Mene cijepa, ne mogu da verujem koliko guza joj je lepa. Dobim motivaciju, osjećam se jače. Radim hit kardio, po teretani skačem. Idem na čučanj, kila stavljam brda. Osjećam kako mi se smanjuju muda. U rukama steroid, u glavi samo hustle. Ništa definicija, samo radi masu. Čuvam testosteron, neću da ga bacam. 5-6 puta dnevno ja moram da hustle. Sklekove radim, grudi do poda. Od kretina u mišićima 80% voda. Protein u šejkeru, pijem uz BCA. Bitno je da miši tokom kardija ne opada. Svaki dan treniram, kompleksi me pucaju. Uluci mnogo dobre rimu. Uvidi komentari, bako, a? Lete komentare, 18.000, malo photoshop. Četu pucaju, dominiramo flow. Hej, ideje im pucaju. Mogu samo oni međusobno da se pucaju. Veja kilogram u sebe meti. Nema žalost, ova pesma neće imati refren. Nastavit ću teretani da se trudim ja. Lagano kada iza mene stoji institucija. Tako je, bako, institucija najjača, bre. Evo, koliko opet smo imamo pregleda, bre. 400.000 jebote, i druga u treningu je, ajde lajkom, u 69.000 lajkova, perverzija. Brate, pesma je nova, bravo, za motivaciju je super, baš. Samo mora bude prvo kategorije da institucija bude najjača. Dakle, da ljudi... Nadam se da ste uživali u današnjem klipu, razvalite taj subscribe dole i like i mi se vidimo u sljedećem klipu i poj!